Za svega desetak dana očekuju se i prvi otkosi hlebnog zrna u srednjem Banatu. Ove godine pod pšenicom je zasejano 45.000 hektara, međutim zbog izuzetno visokih temperatura u fazi intenzivnog nalivanja zrna, prinosi pšenice neće biti visoki. Još uvek je rano sa preciznošću utvrditi, ali će i oni varirati, pa se očekuje da bolji rod ponese pšenica koja je sejana u nešto kasnijim rokovima setve. Pa znate šta, mi smo u proizvodnju ovoj pšenice zasnovali na 322,5 hektara. Ona je trenutno u voštenoj zrelosti. Mislim da su stručnjaci dobro prognozirali, znači visokih prinosa kakvi su bili prošle i pretprošle godine, mislim da ove godine neće biti u pšenici. Prvi rokovi setve, znači optimalni rokovi setve, trenutno su zbog ovih previsokih temperatura ostali bez zastavičara. Zrno za sada izgleda izuzetno dobro, međutim fotosinteze nema više, znači da će doći samo do otpuštanja vlage, što će donositi učmala, štura zrna koja ne mogu da donesu veći prinos. Ukupan kapacitet silosa i podnih skladišta zemljoradničke zadruge u Banatskom Despotovcu je 1600 vagona. Spremni su uoči i same žetve, a ovde će biti lagerovan ukupan rod pšenice ove zadruge, ali i kooperanata koji su uglavnom iz okolnih sela. Takođe, u krugu zadruge za prve otkose pšenice spremna je i mehanizacija, kombajni kao i traktori sa prikolicama koji će obezbediti prevoz sa njiva do skladišta. Što se nas tiče, mi smo sposobljeni i apsolutno spremni za prijem pšenice rod 2015. godine. Raspolažemo sa 1600 vagona kapaciteta. Silosi su spremni, urađena je fumigacija, dezinfekcija, dezinsekcija, tako da što se nas tiče, mi praktično i sutra možemo da počnemo. Kombajni su spremni, imamo 4 klas kombajna. Gledamo da odradimo što više usluga, otprilike to 2 kombajna kod nas na našem imanju, 2 idu okolnim selima i u Banatskom Despotovcu rade usluge. Već sada je sasvim sigurno da prehrambena stabilnost neće biti ugrožena, te će 200.000 tona pšenice ove godine proizvedene samo u srednjem Banatu biti smešteno na lager, iako poljoprivrednici neretko prve količine pšenice prodaju, jer je upravo to i prvi novac koji stiže ratarima u proizvodnoj godini. I drugi skladištari i otkupljivači žitarica pripremljeni ulaze u sezonu. Zrenjaninski agrodukat u samom je finišu kada je reč o pripremi za prijem prvih količina pšenice. Međutim, uslovi otkupa, već slobodno možemo reći po tradiciji, nisu poznati. Mi smo potpuno spremni za prijem pšenice, a onda i ostalih kultura suncokreta i kukuruza. Silosi su novi, savremeni, ovo je druga godina da otkupljujemo i jedva čekamo da počne i otkup pšenice ove godine. Nažalost, kompletne uslove nemamo ni mi, znači mi moramo sačekati da tržište formira cenu. Kao što je poznato, pšenica ima strateški značaj za svaku državu, to je hlebno zrno, kao što ste lepo rekli. Tako da moramo sačekati da se formira nekakva cena i uslovi koji će biti za otkup. Savremena poljoprivreda u mnogome zavisi od dobrih tehnoloških rešenja. Pa tako, žetva i ove godine očekuje se da će biti završena u rekordnom roku. Moćni kombajni, širokih zahvata, sa maksimalnim učinkom u radu, dobrim performansama i gotovo bez loma zrna, omogućit će da se i ona ove godine završi za svega 2 nedelje. Očekuje se da će u Srbiji ove godine biti proizvedeno 2,1 miliona tona pšenice.